Okej, omaga, bukvalno, znam da mi je uvod cringe, dragi moji ljudi, ali ne mora biti cringe-asti zato što mi se desila bukvalno retarana stvar, dragi moji ljudi. Bukvalno mi je rekao, sad ćete šta, znači, bukvalno sam morao početi ovo snimam da bi vam dokazao, jer ne biste verovali kada ne bih ovo snimio, dragi moji, kao što možete vidite. Lik mi je postao prijatelj i ono, pisao mi nekoliko čudnih poruka za koje nećete verovati da mi je se obratio, dragi moji ljudi, pogledajte tačnije. Bukvalno sam ušao chat i rekao, zdravo, ko si ti? A oni su rekli, stvarno ne znaš ko smo, kao u tom fazonu, dragi moji ljudi. Ja sam rekao, ne znam, odnosno ne. A oni su rekli, pogledaj ime i shvatit ćeš. I kada sam bukvalno pogledao ime, dragi moji, bilo mi je jasno, pa Spud, ili ti Star Park Union of Distressed Employees. To u našem prevodu na balkanskim jezicima znači Star Park Unija ljudi koji su se pobunili. Samim tim, dragi moji, sam bilo jasno da se ovo radi o Star Parku, ali također sam ih pitao, ali vi se borite protiv Star Parka, šta ću vam ja? A oni su bukvalno rekli, moramo porazgovarati o nečemu. Ja sam rekao, o čemu to? Bukvalno mi nije bilo jasno kako im ja mogu pomoći, a oni su mi rekli, prvo počni snimati ovo, posle ćemo ti objasniti, dragi moji ljudi, i da, evo mene ovdje upravo sa vama snimamo, tako da rekao sam im, okej, dragi moji ljudi, počeo sam sa snimanjem, tako da, sad ću im bukvalno odgovoriti, počeo sam sa snimanjem. Bukvalno su rekli da znaju da se ja borim protiv Star Parka, ja sam bio u fazonu, da, i... I zatim su mi rekli da se Star Park vraća, dragi moji, tako da, bukvalno sam očekivao da se Star Park vraća, sa snimio toliko teorija, toliko klipova sam u tome, neki su govorili da se ja krile retaran i smrad retard, koji bukvalno laže se vas, ali vidite da ne lažem, dragi moji ljudi, sve ovdje je dokaz, ništa ne fejkam, tako da vidimo, dragi moji, bukvalno, i kako mogu da vam pomognem, sad nije bio sam u fazonu, dragi moji ljudi. Preciznije, bukvalno sam im rekao kako ja tu da vam pomognem, a oni su mi rekli da trebam da im pomognem tako što ću im poslati svoj mail kako bi mi dali najnovije informacije o Star Parka. Bukvalno su počeli opet da muče ljude. I ja sam bio u fazonu, ali kako ja da ti pomognem bukvalno sa svojim mailom, mislim nije mi jasno, dragi moji, tačnije rekao je daj im, znači oni su u množini, više njih na ovom nalogu, dragi moji ljudi, i ne znam iskreno, nisam ni sam znam kako da odreagujem, mislim trenutno ne znam kako da odreagujem, tako da iskreno poslat ću mu mail, dragi moji ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, uspio sam da razmenimo mailove i oni su meni postali poliko su rekli da mi šalju na mail sa ovog njihovog maila, dragi moji ljudi, tako da, bukvalno kad sam ušao u mail, zaprepastio sam se, dragi moji ljudi, su mi stvarno sa Star Park sajta poslali neku vrstu videa, bukvalno koja je bila retarana. Sad ću bukvalno da vam pokažem kako to mislim, dragi moji, retarana, zato što, mislim, izgledam retarano, nisam još uvijek gledao, tako da, sad ćemo da pogledamo. Oh my god. Oh my god, bukvalno. Čujete li vi ovo? Šta je ovo, bukvalno, dragi moji ljudi? Ne, bukvalno mi nije jasno. Oh my god, bukvalno završilo se, uopšte mi nije jasno, dragi mi, šta su meni ovo poslali, kao što možete vidjeti u svom sam mailu, gore moje logo krile, znači ništa nije izlažirano i nikako mi nije jasno kako su bukvalno napravili ovaj snimak, prije svega nije mi jasno. Stvarno ništa mi nije jasno, dragi moji, apsolutno sam zbunjen, ne znam. Spud je bukvalno još uvijek aktivan u igri, dragi moji ljudi, i ne odgovaram na poruke, tako da sad ću opet vam se javim, ali na mail, dragi moji, napisat ću bukvalno hej, znači na našem jeziku, na balkanskim, dragi moji ljudi. Oh my god, stiglo mi je nešto opet da poslušam, da vidimo. Oh my god. Aaaa. Šta? Oh my god, bukvalno. Šta je ovo bukvalno, dragi moji ljudi? Čujete li vi ovo bukvalno, koliko je ovo zapravo... Oh my god. Oh my god, bukvalno. Koliko zapravo, dragi moji, ja ovo ne shvatam. Šta su meni poslali prvi put, pogotovo sad drugi put neke brojeve. Sam im rekao, hej, zašto su mi poslali ovo, ne znam.
Okej, dragi moji ljudi, malo sam istražio na internetu što može značiti ovo sa brojima i shvatio sam da mi je bukvalno Spjut poslao binarni kod, dragi moji ljudi. I u tom binarnom kodu su mogli čuti brojeve, ali i nekoliko slova koje su čula veoma loše zbog nekog vrste baga ili krčanja, bukvalno, kako me razumete, bukvalno, lovno da pričam, sve u svemu. Ta slova koja su krčala, tako su čula, su bila D, E, A, T, H. Did, dragi moji, na engleskom i na balkanskim jezicima, smrt. Bukvalno mi je Spjut poslao smrt, dragi moji ljudi. Nikom nije jasno zašto, sad ćemo ga pitati. Znači, dragi moji ljudi, bukvalno sam mu rekao lol, zašto sam bukvalno tamo čula did, odnosno smrt, skraćenica na tom videu. On je bio bukvalno u fazonu, da. Smrt je sve što nas čeka ukoliko ne budemo uspjeli da uništimo Star Park, dragi moji ljudi. Oh my god, bukvalno, on već poče polako da plaše, dragi moji ljudi. Ja sam bukvalno, znači, ovdje sada bio u fazonu, šta ću, kako ću, šta da radim, dragi moji, kako bukvalno da pomognem uništanju Star Parka, gdje sam bukvalno, znači, napisao to, kako ja bukvalno mogu da uništim Star Park, kako da pomognem, ali lik je odgovorio, pomoćeš tako što ćeš snimati klipove o teoriji protiv Star Parka, dragi moji ljudi, mislim. Da, ja to bukvalno redovno radim u Brawl Starsu, mislim na mom kanalu, snimam protiv Star Parka i sam to znate, imam mnošto klipove su te teme, tako da, rekao sam u fazonu, okej, okay, još nešto, i bukvalno, oh my god, ne, to bilo sve za sada, vidimo se u budućnosti, dragi moji ljudi, oh my god, bukvalno lik mi napustio chat, oh my god, bukvalno, zezate me, oh my god, kao što možete vidjeti uđem profil, to je neki čudni, novo napravljeni profil, malo mi liči da je fake, ali opet, posle svega onoga, ne znam, dragi moji ljudi, liči da je fake, posle svega ovoga, kao što možete vidjeti, opet mi liči da nije fake, ipak, ne možete tako ispekovati binarni kod, tako izvjetovati, tako ste neka nubara sa nula trofeja, dragi moji ljudi, oh my god, bukvalno, ne znam. Mnogo misteriozno, mnogo čudno, postoji toliko dokaza koje potvrđuje da je ovo tačno, dragi moji ljudi, a opet postoji mnogo dokaza koje dokazuju da ovo nije tačno, dragi moji ljudi. Ne znam stvarno, ne znam, dragi moji, bukvalno mi je toliko misteriozno i čudno, kako su oni čak iz Japana, tamo iz Star Parka, da se bore protiv njega, uspjeli da pišu meni na srpskom, i bukvalno su mi se obratili, znači na balkanskim jezicima, i rekli da im treba moja pomoć da snimam teorije protiv toga. Ne znam, dragi moji, sve mi je cringe, nekako čudno, strašno. Vi mi ozno pišu u komentarima šta mislite ome, jer ono, on sam rekao ćemo vidjeti budućnosti i da će se ovo nastaviti, dragi moji ljudi, tako da... To bukvalno bilo sve za ovaj video, ostavite lijepi like i subi, pogledajte ovaj. Ćao!